I pozdrav Sjenovci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo GTA 5, Sjenovci, igramo trke, da, i Sjenovci igramo trke, kao što vidite, a moja playlista se zove Baby, znači ono, motherfucker baby, tako da ja veliki pozdrav za sve ove ljude koji su ovdje, znači evo, pozdravit ću sve, pa ćemo onda krenuti, znači pozdrav za Karla, Kadru, Bogdan, Jovan, Strelko, Sega, Mitar, Dejan, Marko, Đole, Alen, Stevanović, It's Muhana i Dojug Crazy Gamer. Tako da idemo na play. Važno je se zabaviti, tako. Važno je učestvovati, a ne pobjediti. Da. Eke, evo je prva. Znači igramo tri trke. Ovo je prva. Da. I vidjet ćemo brate, ovdje na početku ovo ima. I jao, i jao, i jao. Pazite vi ovo. Ou. Okej, ja prvi startujem ovdje, a. Dobro. Go, to je to. Opa, gledaj, meni piše da sam 14. je. Meni piše da sam... Gledaj, i odmah, gledaj ovo je. Ko je ovaj? Stevanović. Au, Stevanoviću, sunce ti poljubi. Begam gore. Gledaj ga ovaj. Sad i ovaj ide gore. E, gledaj ga bre. Da li je moguće oba na početku da mene oni tako okreću onako. To namjerno rade. Namjerno to rade. Jaj, sunce im poljubim. Nešto mi se slabo čuje GTA. E, tako je, pojačam ja slušalice. I jao. I jao, i jao, i jao, i jao, i jao, i jao, i brate mili. Gledajte ovo, e, ludilo. Ludilo može da počne. Jo, šta je ovo? Pod zemljom idemo. Lado pod zemljom, e. Što je moćno, e. I jao. Ne, ne, ispravi se, ispravi se, ispravi se, ispravi se. Ispravi se, lepo padi, lepo padi. Dobre. Uuu. Begaj bre. I oni mi bacaju bombe. Bacaju mi bombe, ladno. Ne, udario sam ovde. Jaoj. Okej. Ja imam stike bomba. Okej. I jao, ne vidim sad ništa. Ne vidim ništa, okej. E, trebamo ovdje ispod idemo. Da, da, eno ga tamo idemo. I jao, brate, pod zemljom, ladno. Kako je ovo mačno, e. Čekaj, stavim ja neku stike bomba ovdje. He, to. He. Opa. Nekog sam ubio, nisam. Ja sam, nisam, nisam, nisam. Brate, mili, pazite vi ovo, e. Sve pod zemljom. Kako je ovo luto, e? Opa, vidi, video sam je! Video sam je! Video sam je! Sticky bomb, video sam je! Znači, video sam je! U, ovo je moja ona sticky bomb. Opa! Jao, brate, bili, ali postavljaju, ovo je GTA, ovo je najteže, brate, kad je GTA. Da, mnogo je teško. Stavit ću ja ovako ovde. I stavit ću ovde. Haha, ovo je teo da me okrene, a? Pa nije ti upalilo, prijatelju. I jao. Jao, još sam uzao turbo, e. Jao. Dobre. I jao. I što je sad ovo? Čoveče. De sam? A, dobre, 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 dobre. I jao, brate mili. Što je ovo? Gle ovo? Ne seri da trebamo ovdje da idemo? A? Pa se me bacilo, e. Čekaj da restartujem. Ja sam prošao gore, ladno. Ladno sam prošao ovdje gore. A ne, trebam ovdje da idem. Jao, brate, ja sam ladno izašao gore skroz. Koja fora, brate. Koja fora, e. Ova mapa baguje, brate. Zato što je pod zemljom. Gle, ste vidjeli, gle ovo. Sve živo baguje pošto je pod zemljom. I mnogo je zajebano. Čoveče. I jao, otkud ti ovdje, prijatelju? I u tebe baš da se zakucam, ej. Ej, što je, ovo je predobro. Predobra mapa. Znači, ekstra. Vidio sam da je, ne znam ni koliko je pasu, u stvari, rejtovan. Opa, neki su završili već. Čoveče, neki su završili. I jao, gle, ovo me puca, ej. Gle, ovo što me puca, ej. Opa. I jao, što je ovo, ej. Gde smo ovo? Gle, ovo. Gledaj, gle, ovo ladno, ej. Šta je ovo? Gle! Gle, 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 gle! Gle ovo, e! Gle, gle, gle! A, ladno ovako mora, e! Peške ladno! Kako je moćno! Kako je moćno i završit ćemo kao šesti! Dobre! Kao šesti ćemo završiti, opa! Kako je moćno ova trka, e! Ne mogu da verujem! Ouuu, bolju trku nisam iskreno
znači gledao. To jest gledao čumene igro. Ne mogu da verujem. Au. Kako je ovo bilo dobro. Opa, vreme već krenulo da se odbrojava. Gde je ovaj lik? Šesto mesto smo. Nema veze, samo da vidimo ko je pobedio. Sad ćemo da vidimo. Nema veze. Koliko smo para dobili? 1300. A, dobro. Dobro. Nije loš, ili tako? Ma nije. Ko je pobedio ovo? Pobedio je Kadžu 5-2. Svaka čast Kadžu. Idemo mi sada u sljedeću trku. Evo nas, Sisenovci, u trci broj 2. Opet sam uzeo moj Zentorno. Da, nekako, Zentorno mi je nekako mnogo, mnogo drag, brate, i mnogo ga obožavam i mnogo ga volim. Inače, ova trka je non-contact, ne može se promeni šta se radi. Ipak bi ja stavio to opet GTA, da bude lako zanimljivo, da se rokamo. Ali, kao što vidite, ovo je non-contact, tako da ovdje možemo jedan kroz drugi da prolazimo, da. Dobro, opa, i jao. Ovo će biti gusto ovdje, ovo će biti gusto, pazite vi ovo. I jao, brate, i jao, i jao, i jao. Ove trke su neverovatne, ko ovo pravi, znači svaka mu čast, brate. Svaka mu dala vodu iz bokala, iskreno. Znači svaka mu dala vodu iz bokala, ne! Dobro je. Brate, te sam prošao, e. I jao, i Miki, Miki, le. To je to, idemo ovdje, i jao, idemo u tubu. Idemo, sad ćemo da budemo oni pacovi, brate. Opa, i jao. Brate mili, brate mili, dobro, ovo nije teško, valjda. I jao, ima još ovdje, i jao. I jao, i jao, i jao, i turbo. Turbo, to mi radi, turbo. Opa, da idemo ovo. I jao, i jao, i jao, brate, kako su moćne ove trke. Ovo je stvarno, znači, neverovatno. Znači, prosto je neverovatno. Ja obožavam ovaj moj Zentorno. Ne znam zašto, nikad, slabo, redko kad, u stvari, uzimam ja... Redko kad uzimam T20 ili tako nešto, ova mi je nekako ono, ovaj to je Zentorno mi je nekako ono vrh. I jao, i brate mili. I jao. Brate, ovo će se zavrti u glavu, e. Ovo će se zavrti u glavu, koliko je ovo. Gled, dole voda, e. Iznad okeana smo, opa. To je to, joj, ovo sve u tubi, e. Pazite koliko ima ovu krug da idemo. I jao. Pa ovdje smo ga nadrljali. Pa ovdje smo ga nadrljali. Čoveče. Juhu, brate mili. Evo, sve u krug idemo, e. Pazite ovo, sve u krug. Sve do gore, e. Sve u tupi. Tako se misli, zove trka tupa nešto. I jao. Au. Au, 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 opa. Brate mili, te kraj ovdje. Što je ovo? Opa, evo ga, konačno, e. Prvi sam, brate. Da li moguće? Nisam ih gledao, brate. Vidim, nema nikog ovdje. Reku, šta je ovo? Da li igraju ovi? Dobro je. I jao, sad ovdje uzbrdo. Epa, evo su oni tu blizu mene su. Ako ja napravim grešku, to je toj. Ali sad sam baksuzirao, svoj posluću negdje napravim grešku. Da. A ja to uvijek tako baksuziram. Ajde, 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 ajde. Gaz, bre, juračino, you gaz. Idemo, bre, Zentorno. Zentorno mama je. Znači, Zentorno je mama. Oho, koči miško, dobro je. To je to, jaaaj, ovo nas usporava. Dobro je. Što je ovo, brate mili, gledaj ovo! Gledajte ovo, e! I jao. I jaj, brate, kakve su ove oskočne daske i evo ga, cilj! Prvi smo! Motherfucker, baby! To je to, tako se to radi. Tako se to radi. Prvi smo, brate, bili, jeee! To je to, od početka smo bili prvi i nastavili smo kao prvi. Kako i kad vidite, non-contact je, ja uvijek pobeđujem. Ne znam zašto to, ali dobro. Čekat ćemo sad ovi da završe. Koga gledamo ovo? It's Muhana. Ajde, Muhana. Gdje si ti, Muhana, brate? Ti su tubi. Ovaj lik će dobiti DNF, to jest njih četvoro će dobiti DNF, brate. Pa nije, trojica, ovo je završio. Jole je u posljednjoj sekundi prošao cilj. I evo ga, mi smo prvo mjesto. Da, imamo koliko ćemo para sad zaraditi. Mene pare tu interesuju, pošto nemam para u GTA. 11.620. Ne bunim se, ne bunim se uopšte. I da vidimo sada nas. Opa, pa, boom. To je to, insane JT ili ti insane motherfucker baby. To je to, idemo sada mi u posljednju trku. Evo nas, Sisenovci, u trci broj 3, posljednja trka i ovo je non-contact trka. Probao sam da promenim i neće, znači takva je trka, šta se radi. Sa motorima je, da. Ovo je sada sa motorima. I vidjet ćemo šta ćemo sada ovdje uraditi. Opet nešto zabada. Da, ovoga. Krenuli smo! Idemo, i sad, zašto je non-contact?
I sad znam zašto je no kontakt, znaš kad bi prošli ovdje svi zajedno? Nikad, znači nikad ne bi ovdje prošli svi zajedno. I jaj čoveče, e, šta je ovo, e? Ljudi, šta je ovo? Pazite vi ovo, e! Što je ovo, čoveče? I jaj, Miki! Ajmo, ajmo, i jaj, lopte! Begajte mi sa te lopte! Ne udarajte te lopte! I jaj! U, brate, prošao sam ovdje! Ne znam ni kako sam prošao! Iskreno ne znam ni kako sam prošao, preletio sam nekog! I jaj, sad imaj ovo ovdje! I jao! I jao, i jao, i jao! Opa, Karlo je ovdje prvi, a? Opa, idemo, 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 idemo. I jaj, turbo, brate moj, turbo! I jao. I jaj, brate, mili, upa! Idemo, idemo, gas, samo gas, samo gas. I jaj. Dobre. Kako je ova trka, e? Čoveč, gledajte ovo, e! Ovo su nevjerovate trke. Hii, trebao sam idem ovdje gore, nisam video. Nisam video, jaoj, kako sam glup ispao. I jaoj, svi mi je prešli. I jaoj, sad će svi odi idu isto ovamo. I jaoj, dobro, dobro. Neki su uhvatili checkpointe, opa, opa. I jaoj, brate mili. Uhu, kako je dobro. E, ove trke su, znači, savršene. Savršene trke, i jao. Pazite vi ovo. Upa. Ne, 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 dobro, dobro, dobro. Ajde, ajde, gaz, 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 gaz. To je to. Idemo sa skok, op! To je to. Ah, to mi radi. I jaj, brate, bili, pazite vi ovo, e! Uuu! I jaj, ne, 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 ne. Uuu, brate, prešao sam! Kako je zajebano! Pazite ovo! Pazite vi ovo, e! Uhuhuhuhu! Kako je ovo dobro? Ovo je neverovatno dobro. I jaj. I jao, i lopte, brate mili, i jao. I jao. Kako je ovo? I dobro, ovo se otvara. Ne, ne, ne. Koje preprike? Šta me usporilo ovo? Šta me usporilo? I jao, brate, gdje idem ovo? I ju, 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 ju. Karlo je, brate, otišao dosta daleko. I jao. Ne, da padneš! Ne, brate mili. Pazite vi ovo ovdje! Kako su ovo preprike? Ne, brate, opet da padneš, ne, opet da padneš, jao! Sad će da padaju tamo, je. Sad će idem polako. To je to. Opa, ovaj uspio da pređe. Dobro, treći smo. Nije loše, je. Nije loše, kako je ovo staza, i jao. Ne, brate, samlelo me ovo, je. Ovo me zamljelo. I joj, preleteli me. Preleteli me. I joj, dobre, sad sam prešao. Dobre, i joj. Ne, odjedno mi se stvorio. Odjedno mi se stvorio zid. Gledaj ovo. Kakve su ovo preprike, ovo je nešto najluđe. Ovo je nešto najluđe. I joj. Brat, upadam u tubu, e. Upadamo u tubu, koji smo? Šesti, sedmi, šesti. Dobro. I jaoj, po vodi. Ou, reci ovo je. Najluđa trka, brate moj. Ovo je najluđa trka koju sam ikad video. I ju, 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 ju. Pazite vi ovo, sad po vodi vozimo. Ko je ovo pravio, znači svakom čast. Kao sedmi smo završili, nije loše. Znači nije nimalo loše. Ovo je od jedna od najjačih trka koje sam ikad igrao. Ovo je stvarno neverovatno. I senoci, ova trka s motorima, ove preprike, ovo je stvarno neverovatno. Znači, ovo je stvarno, znači, neverovatno. Pazite koliko tu preprika ima. Ovo je neverovatno. Ja to ne mogu još da verujem kakva je ovo trka. Ko je ovo pravio? Znači, jedan veliki pozdrav za njega i daću mu jedan veliki like tamo na social clubu, pošto je ovdje se maksimalno izgleda i potrudio. Znači, ovo je teško napravite. Pazite vi ovo sve što ima. Znači, ovo je strašno. Završili smo kao sedmi, nema veze, ali trka je ovo otkinula. Otkinula. Tako da i senovci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Odigrali smo tri trke. Znači, od tri trke jednu smo pobedili, što ima veze. Samo da vidimo ko je pobedio.
Pobedio je Karlo, tako, Karlo 1-2-3 kolo. Tako da veliki pozdrav za njega, a mi se i sredoci vidimo u sljedećem gameplayu. Do tada je veliki, veliki pozdrav!